da se na tebe pali, kad ti nešto u glavi pali. Obuđeće se telo čustvo. Znate, jeste vi pevačice ili tetkice? Kako peva se to? Tako ja pevam kad hoću da imitiram. Tvoje crne oči, oči crne, gledat će me vrelo. U braću peruše, majske muže, da mi kosu hrase, pozvat ću si rače. Danas noća su ga tate, ni ledena, ni posana. Ni nećeš biti. Češće ima da popijem 10 viskija. Na trafici. Na trajko nemoj da gledam. Mi smo dragstora. Pijem ispred dragstora, pijem. Mi ćemo pijemo u govornici ili, brate, pored jezera. Hvatamo ribu. U jezeru. Nadrkano hodanje gazim, limen, keret, bura.